Za trenutak ću malo zastati i opet idemo do Vrdnika. Pa kod našeg Olivera Cagića. Oliver Cagić, naš kolega, nije sad u kadi, nije u kupaćim gaćama, ali za koji trenutak ćemo da vidimo gde se nalazi i šta ima da nam poruči. Izvoli. Marija i Deki, pošto sam se sad malo zalečio u onoj finoj kadi dole u banji, odlučio sam sa svojim kolegama iz ekipe da se popnemo na padine Fruške gore ispod Vrdničke kule, gde se nalazi etno kompleks ili etno naselje, kako god hoćete, koje nosi isto to ime Vrdnička kula. Jedan, kao što vidite, divan predeo u kojem možemo stvarno uživati. E, sad je tu sa nama Jelena Radivojević, koja ovde radi i koja će nam reći nekoliko lepih reči, pretpostavljam, o ovom lepom mestu. Ja sam prosto zadivljen kako izgleda. Hvala vam, dobrodošli. Drago nam da ste danas naši gosti. Ovo etno naselje je nastalo kao ideja da se iskoristi bogatstvo nacionalnog parka, znači ova prelepa priroda, i samim tim prvenstveno je izgrađen etno restoran koji vidite. Iza toga se nalaze 10 etno apartmana, mali bungalova gde gosti mogu da budu smešteni, i etno hotel koji ima 23 smeštene jedinice sa prelepom svečanom salom za razne svečanosti, svadbe ili krštenja. Dobro, to su ugostiteljski kapaciteti. Tako je, tako je. Sad, šta su prirodni kapaciteti ovde? Što se tiče ovako, banja Vrdnik, ona je poznata kao i vazdušna banja, a samo znamo da je ova sunčana strana Fruške gore i ona ima preko 200 sunčanih dana u toku cijele godine. Gosti ovde kod nas uglavnom dolazi kako domaći, tako i strani gosti, zato što smo na idealnoj lokaciji, sami ste rekli, udaljeni smo samo 45 minuta od Beograda i 30 minuta od Novog Sada. Isto tako, jako smo zanimljivi i stranim gostima, jer je aerodrom Nikola Tesla jako blizu od etnog kompleksa. Gosti uglavnom dolaze ovde radi lečenja, radi same banje, da bi iskoristili blagodeti banje, a i radi razonode. Da vidite, ovde imamo prelepo igralište za decu, tako da dolaze veliki broj porodica sa decom da bi se malo opustili. Okolina nam je takođe veoma interesantna. Yes. Ovde imamo manastire, imamo da. Jezera. Tako je. Na samoj Fruškoj gori postoje 18 manastira. Od toga ovde najbliže su nam manastir Vrdnik, manastir Remeta, i odnosno manastir Vanica. Dobre. Manastir Vanica, i imamo Malu Remetu i manastir Jaza, koji su nam jako blizu od etnog kompleksa. Gosti često ovde kada dolaze kod nas žele da se prošetaju, tako da se upoznaju sa kulturnim našim nasljeđem. Koliko je to daleko su odavde? Ovako, što se tiče manastir Vrdnik, odnosno Ravanica, ono je udaljen bukvalno neki desetak minuta, odnosno peške. Gosti mogu da stignu do tamo. Manastir Jaza, on je udaljen neki do 7 km, tako da je vrlo blizu. Gosti mogu da posete dok borave ovde kod nas. Znači, ovo je idealno mesto upravo za taj, ajde da kažemo, poluplaninski odmor sa puno šetnje. Jeste. I imate i stazu zdravlja, ali tako, jeste, koja vodi direktno u Vrdnik. Jeste. Postoji staza zdravlja koja je duga 1,8 km peške. Kada gosti žele da stignu od etnog kompleksa, mogu laganom šetnjom da stignu do našeg hotela Premijer Aqua, hotela sa 5 zvezdica, a isto tako da dođu do samog mesta Vrdnika, centra. Jelena, hvala vam. Hvala i vama. Što ste nas ukratko upoznali sa Vrdničkom kulom. Vama možemo samo da preporučimo, ukoliko hoćete da se odmorite na čistom vazduhu koji nije potpuno planinski, nego onako poluplaninski, pošto Fruška gora, kao što znate, nije baš mnogo visoka, posetite Vrdničku kulu. Pa hoćemo, Cagiću, hvala ti. Vidiš, on je ipak naše sunce. I ne zove se Oliver, nego Slobica. Jeste. I lepo je ovako što naša ekipa ide svuda po ovoj našoj lepoj zemlji. I regionu. I regionu, naravno, i prezentujem lepe stvari. Tako da nadam se da ako do sad niste otišli na godišnji odmor i ne planirate negde da idete van granica, a i čekaju se redovi i gužve su, onda je bilo lepo da ostavite u našoj lepoj zemlji Srbiji. Recimo da odete do Vrdnika, blizu je, nije daleko, a osjećate se stvarno kao da ste ne znam gde na nekoj planini, kao što je rekao Cagić. Da.